Pa zašto ne? Zato što to nema smisla. Zašto nema smisla? Zato ako se nešto dogodi... Ako se nešto dogodi, ja želim biti s bratom da mu mogu pomoći. Molim te, kako ćeš mu pomoć ako avion krene padat sa 10.000 metara? Mama! Jel vidiš što si napravio? Šta sam ja napravio? Ti nas tu teroriziraš s tim svojim suludim idejama, ej! Ja ne mogu vjerovat kako si ti sebičan. Ja sam sebičan jer ja hoću da svi zajedno putujemo. Da! Ugrožavaš sve nas samo da bi tvoji mogli organizirati doček za kraljevsku obitelj. E, sad ga stvarno sereš.